Kada je Isus umro, on je platio kaznu za tvoj greh. Upravo sada on stoji spreman da uđe u tvoj život. Evo, stojim na vratima i kucam. Ako neko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu. Da bi iskusio njegovu ljubav i oproštaj i primio večni život, moraš ga primiti kao Božju žrtvu za svoje grehe i pozvati ga da uđe u tvoj život, i to verom. Ako to tvoje srce želi, moli molitvu vere i Isus Hrist će ući u tvoj život. Jedna od mogućih molitvi je ova: Gospode Isuse, potreban si mi. Hvala ti što si umro na krstu za moje grehe. Otvaram vrata svoga života i primam te kao spasitelja i Gospoda. Zavladaj mojim životom i načini me osobom kakvo me ti želiš. Amin. Ako ova molitva izražava to što tvoje srce želi, onda se moli odmah, upravo tamo gde si. Moli za mnom tiho, kako govorim rečenicu za rečenicom. Gospode Isuse, potreban si mi. Hvala ti što si umro na krstu za moje grehe. Otvaram vrata svog života i primam te kao svog spasitelja i Gospoda. Zavladaj mojim životom i načini me osobom kakvo me želiš. Amin. Sada, pošto si molio ovu molitvu vere i pozvao Isusa Hrista u svoj život, možeš biti siguran da je tu, jer je to obećao ako ga samo zamoliš. Možeš također biti siguran da su ti gresi oprošteni i da si Božje dete i da imaš večni život. Ako želiš iskusiti pun i bogat život koji je Isus obećao, svaki dan u molitvi pričaj sa njim. Otkrij njegov divni plan za tvoj život, čitajući Bibliju, i upoznaj druge koji ga vole i slede. I na kraju, imaj uvek na umu njegova divna obećanja. Nikada vas neću napustiti ili zaboraviti. I evo, ja sam s vama u sve dane, do svršetka sveta.